Jelena Karleuša žestoko je napala svog kolegu Milana Topalovića Topalka, koji je na svom Instagram profilu objavio fotografiju iz lova sa puškom u ruci. Karleuša je ostavila komentar ispod fotografije koju on objavio i nazvala ga je psihopatom. Šuma je sve što mi je potrebno da se detoksiram, napisao je on, a ona mu je uzvratila brutalan komentar. I meni je ta puška potrebna da te zauvek detoksiram, psihopato. Ti ćeš Indijanac da ubijaš po šumi. Pa sad, ti mater bolesnu, napisala je ona. Topalko sa nama u Grand magazinu. Dobar dan i dobrodošao. Dobar dan, bolje te našao. Šta je ovo bilo? Kako si ti shvatio ovaj njen komentar da te zauvek detoksiram? Pa shvatio sam da neko priča ako pre toga ne razmisli o tome što priča. Jer jedino mi je to objašnjenje. Mene su odmah zvali iz Lovačkog saveza Srbije da je tuže, jer ona pre, jer oni kao u Lovački savez i sve odruženje i svi mi članovi kao lovci uredno registrovani i zakonom propisani u državi Srbiji smo legalni. I oni smatraju samim tim ako je upućena meni pretnja da je upućena i njima. I oni su me zvali i hteli su da je tuže, ali ja nisam nekada svađalica. Mislim, jedan dan u životu kad pogrešno provedem, a to je recimo na nekom sudu, za mene je bačen dan. Tako da ja više volim da u svom životu uživam na mestima gdje je meni lepo. I ja to što nisam ni vraćao pažnje, jednostavno sam pustio da svako ima pravo na svoje mišljenje. Biti lovac je stvar izbora. Hoćeš da budeš ili nećeš da budeš. Ja sam uvijek za to da ljudi imaju lično svoje stavove, ali da ne nameću svoje stave drugima. E sad, ja sam samo lovac, ali ako vas interese bilo šta po pitanju lova, vi pozovite nekoga iz Lovačkog saveza koji se bavi lično tim stvarima i on će vam sve objasniti. A ja jedino što mogu da kažem je to da lovci nisu jedna grupa budaletina koja nose svoje oružje pa idu i pucaju kako se kome šta svidi, već da bi postao lovac treba ti jedna procedura koja traje najmanje godinu dana, počevši od toga da te neko lovačko udruženje prihvati kao člana, da prođeš lekarski pregled koji je vrlo kompleksan, što svi ovi koji tako prete meni preko ne znam čega, ne bi sigurno prošli, jer zamislite tek da oni imaju oružje u rukama, onda treba da dobiješ odobrenje od policijske stanice na kojoj živiš, na opštini kojoj živiš, odobrenje za nabavku oružja. Tako da, da. Da nabaviš oružje, da registruješ to isto oružje. I da imaš još veću odgovornost kao čovjek, jer ti bukvalno dobijaš dozvolu za korišćenje i nošenje vatrenog oružja. Kada bi jedan lovac izrekao, recimo, slično nešto kao što je rekla, recimo, Jelena Karleuša, za 10 minuta njemu bi policija došla kući, pokupila svo naoružanje, i dobio bi krivičnu prijavu. I više nikada ne bi mogao da bude lovac. Eto, toliko koliko su mi neodgovorni, koliko su oni odgovorni. A za njih je, sad ne volim da budem vulgaran, ali citirat ću Laneta Gutovića kada je rekao da na svetu postoje ljudi. A sad ne znam da li da kažem to. Slobodno. Ne bi samo mnogo da psuješ. Neću. Koje on naziva trtomudi. Eto, to u prevodu znači da idu i trtljaju samo, a ne znaju o čemu pričaju. Je li to Karleuša? Je li Jelena Karleuša taj, kako se... Pa u ovom smislu je ispala tako. I ona je prvo poslala taj komentar kao mene preti psuje bolesnu majku. Pa pred mojom majkom ona treba da stoji mirno. Jer to je žena koja ima 73 godine i još uvijek živi i ona i otac u selu i bave se stočarstvom, poljoprivredom, drže svinje, stoku. Ceo svoj životni vek je provela vukući teret, od toga iskrivila kičmu. I ona, recimo, pred takvim ženama, ne čovjek da ne treba da se tako ponaša, nego jednostavno treba da se to ide čuti. Iz poštovanja, kažem. Ali dobro, opet kažem, to je... Apsolutno. Apsolutno. I sad tu je tanka granica. Neko... da li može da poštuje nečiji izbor, da li neko lovi ili ne, rekao si, to je stvar izbora i ajde nećemo ulaziti u tu temu. I zakonom propisano je regulisano. Zakon o lovstvu i zakon o divljači.
Znači, i ne samo u Srbiji, svuda u svijetu. Znam, da, znam. Čovjek može nešto da ne voli. Pa kako ćemo objasniti, evo ja danas idem, imamo svinjokolj, tamo u Srema, ako želiš da pođeš zajedno sa nama, imam mnogo lepe prijatelje, dobre. Ja samo mogu da gledam i da se divim životinjama, a da ubijam ne. To što su završili, oni su već završili. Sad ide ona druga procedura, kad se pršuti, kad se reže slanina za čvarke, kad se tope čvarci. Mislim, to je jedno... Zamisli sad ovo. Godinu dana hraniš svinju svoju domaću i onda je na kraju godine zakoljaš, jer to je valjda od pamtiveka tako bila, čovjek gaji svinje da bi je klao, da bi jeo. Šta tu nije jasno ljudima? Pa meni je mnogo lakše da kao lovac odstrelim divlju svinju koju nikad u životu sreo nisam, i to po fair lovu, ne da pustim da se nadmudrimo ja i ona, a ona je sigurno inteligentnija od čovjeka 10 puta. Ljudi misle da je to lako. A ja čestitam svakom koji ostreli. I da kažem, lakše mi je da ostrelim divlju svinju u šumi nego da ubijem svoju koju hranim godinu dana. Znaš što meni je neverovatno? Nemoj mi zameriti. Ja ne razumijem samo to ushićenje i taj adrenalin koji čoveku je potreban i to dobija ubijanjem nekog živog bića. Ne, u tom smislu ja to ne podržavam. Nije tačno. Ja kada sam napisao, šuma mi je potrebna, jedino potrebna za detoks. To znači šuma. Ja nisam napisao, potrebno je da nekog ubijem da bi se detoksirao. Znate šta vi ide? Posljednja stvar je da ostaneš nekog životinja. Prva stvar kod nas lovaca je ljubav prema oružju. Ja jednog dana ću imati, verujem, celu sobu jednu oružje. Ne moram da ga koristim, hoću da ga gledam, da ga čistim, da izdajem u streljan, da jednostavno volim oružje. Voliš, to je pod broj 1. Pod broj 2, priroda je i šuma nešto što svakom čovjeku treba. Posebno njima koji i u sebi imaju toliku količinu negativne energije koja govori iz njih, znači stvarno da čovjek ovako stane i da ne veruje šta se s ljudima događa. Da tako mogu da se ponašaju. Znači ja im preporučujem da idu, šetnja šumom je jako lekovit. Apsolutno. Čisti pluća, obnavlja moždane ćelije, napor koji učiniš dok pređeš, mi pređemo po 10 km i po blatu i po kiši i po svemu, jako regeneriše tvoj organizam u smislu da izbaci iz tebe sve što je negativno. To je poruka, ali jednostavno kad neko ne želi da prepozna poruku, onda je koristi u neku drugu svrhu. Kažeš da ti apsolutno, znači ja ću još jednom da pročitam njen komentar. I meni je ta puška potrebna da te zauvek detoksiram, psihopato. Ti ćeš Indijanac da ubijaš po šumi, je ti mater bolesnu. Da li je to dovoljno i osnovano za tužbu, recimo? Kako sigurno da si se posavjetovao. Ja znam da jeste, nego pa ja se nisam, mene to ne interese. Ja kažem, mene to stvarno ne interese. Mene možeš da pričaš ono do sutra, ima njih milion posle nje, njenih, kako da ih zovem, komentara? Pa ne komentara, nego tih ljudi koji nju vole, koji podržavaju, kako da ih nazovem, sad nema pojma. Oni su zasuli tako neke gluposti, pišu, nikog obrisa nisam, što, neko to stoji. Neko to stoji. Tako zabeleženo na mom Instagramu, svako može u svakom momentu da vidi, svi smo mi, svi ćemo živjeti i vidjeti kako ko šta u životu radi. Meni ne treba niko da priča šta je moja majka, šta je moja čerka, šta sam ja, ja to odlično znam. Je li ovo nasilje na internetu? Naravno da je nasilje. Sad da je neka ličnost ne tako jaka, neka tako koja nije prošla kao ja sam u šumi rođen. Ja tamo kad sam išao u školu od 1. do 4. razreda, svako jutro 5 sati po zimskom vremenu sretali smo vukove. Mi, deca koji smo klinici, imali smo jednog domara koji išao seća sa nama, pa je čovjek nosio oružje jer bi nas oni i napali. Mi smo bili kao pačići, 5 nas, ono, u 1. do 4. razreda. Kroz šumu idemo 5 km, sneg do preko pojasa. Da. I sad će meni neko da priča o šumi, o ne znam, da mi preti nečim. Pa čovječ, ja nema čta, nisam u životu prošao. Ja se ne bojim ničega, sem Boga. Znači, stvarno, nema smisla, niti obraćam pažnju na tako nešto. Dobro, ali ovdje je baš problematično to što se dira majka. Kogod da je u pitanju, da li ona ili neko, meni je to baš onako... Ja kažem, ovdje u Srbiji su trendovi da se nazivaju divama i srpskim majkama žene koje žive najluksuznijim životima. Sa mene je srpska majka, ona koja živi u nekom najzapitnijem selu, koja je rodila od 1 do 10 dece, koji svaki dan od kad
dok ne umru, žive i rade na nogama sve te posle koje niko od njih ne bi radio nikada. Ja ih radim i danas za njih. Kad god mogu da dođem, a uvek planiram da dođem na pomognem roditeljima, da li su kosili ili smo trpali seno, ili smo skupljali voće za rakiju, sve te stvari dođem. Mene više košta put i u svom poslu ću zaraditi tri puta više nego što to vredi, što smo tog dana uradili i stvorili, nije bitno. Ali je bitno da budeš čovjek i da imaš odnos prema roditelju, prema komšiji, prema selu, prema mjestu gdje si rođen, prema komšijima gdje sada živiš. Ja nemam nikakav problem. Ja, kad sam u Beograd došao pre 10 godina pa od dana današnjeg, sve kad su mi radili proveru da bi mi dali odobrenje, imaš prvo proveru od suda da nisi krivično gonjen, pa onda terensku proveru koju ti rade u tvom mjestu gdje ti živiš sa svim komšijama da vide kako se čovjeku radi. I ja kada sam došao, kada su mi dozvolili da nabavim oružje, inspektorka rekla, ja sam ti radila dva puta terensku proveru. Ja kažem, šta su moje drage komšije rekle? Pa nećete vjerovati, ja sam mislila da takav čovjek ne postoji. I sad će meni da kaže Jelena Kaleuša da sam ja bolesni Indijanac. To što se tiče Indijanca ima smisla, znaš. Jer ja čim sam šumi odrastao i te stvari su mi jako poznate. To nisi shvatio kao uredu? Ne, to je za mene i vrlina. Jer snaći se o takvom nešto nije baš jednostavno. Ja verujem kad bi sve ove... A to mu jasno ti da nije mislila Indijanac kao Indijanac? Sve ove što kao prete i to oni su kao bitni. Ja kad bi ih noću odveo u šumu, samo jednu noć, ali da im dam i oružje i sve. Ja mislim da bi se, da izmiješ, ukakili za jedno sat vremena i pobjeli kuću. Je bi odveo Jelenu Karlevušu u šumu? Gdje bi je odveo? U koju šumu bi odveo? Ja bi nju odveo kod mog prijatelja da ide u lov. Mislim, on mi je vođa grupe, ja ga zovem Pufta, samo zato što liči na Batu Živinovića u majstorskoj radionici, onog mesara što glumi. Identičan čovjek, znači jednostavno. Tako ima još i malo, ima ga, a ima i one kordunaške gene u sebi. I on prvi kad je to pročitao, samo rekao, dovedi je. Samo jedno da prošetamo po šumi i se okrije. Dobro, ona voli, ja sam razumela da ona prirodu jako voli i poštuje. Problem nije priroda, već ubijanje živih bića. Samo to. Mislim, samo. To je problematično. Nije problem tvoja fotografija što si ti slika u šumi, već što držiš pušku. Evo i to da objasnim, pošto ajde, danas prođe vreme u tom objašnjavanju, ali moram da kažem, jer ja sam lovac i moram da stanem u zaštitu svih nas koji se tim bavimo. Biti lovac je jako humana stvar. Prva stvar. Svako udruženje na svojoj sekciji vodi isključivo i prebrojava životinje, računa o tome koliko ima koje vrste životinja na svojoj sekciji u svom udruženju. Plemenite životinje koje se ne smiju pucati, ne pucaju se. Pucaju se one štetočine koje upravo ugrožavaju te plemenite životinje i jedu njihove mladunce, a to su šakale, lisice. I oni se ostreljuju tokom cijele godine. Da ne bi došlo do toga da te štetočine prerastu i istrebe te plemenite životinje. To je prvi posao lovačkih udruženja, lovaca koji rade. Drugi posao je da zimi kada te životinje koje nemaju hrane, nose im hranu, imaju svoje pojelišta, brinu o njima, gledaju da li su životinje zdrave, ono životinje koja nije zdrava i koja da se ne bi kao takva proširivala i dalje izrodila životinje koje nisu zdrave, se odstreljuju. Znači, tu ima milion stvari. Još jedna najbitnija stvar, recimo, u zemlji ako ima 70.000 registrovanih lovaca, ti ljudi su, ne da su sposobni kao ljudi koji nose oružje, već su u rangu sa profesionalnim licima koji se vojskom i policijom bave u našoj zemlji. Koga ćete zvati ako ne da je Bože se kidnapuje neko u ovoj zemlji, na svom terenu? Pa prvo te lovce, zato što oni znaju svaki kamen, svako drvo, svaki potok, svaki breg. Policajac koji dođe iz Beograda nema pojma, mora neko da ga vodi. Drugo, oni sposobni su za sutra, ne da je Bože, nekog ratnog stanja. Ti ljudi su presposobni jer svaki dan pucaju na raznim terenima, u streljanama, jednostavno su sposobni i svi će se odazvati kao što su se ja odazivo kad je bio, to je odbrušio, ja sam služio vojni rok, kad je bio bombardovanje u našoj zemlji, kao što je moj stariji brat opet bio specijalnim jedinicama policije, pa je morao svuda da ide da brani svoju državu. Eto, ta moja majka, dva sina, dva, oba poslala kad trebalo za državu rat, a ti što trtomudaju,
Oni bi verovatno kad izbije ponovo držali mamu za suknju u sobi, ne bi izašli kao mi što smo bili da branimo svoju zemlju. Tako da molim vas, pre nego što nešto krenete da pričate, prvo se edukujte, pa onda pričajte. Ja kad nešto ne znam, ja kažem, izvinite ljudi, ja to ne znam. Samo pošto aludiraš na Jelenu, znaš da je majka se upokojila i to, mislim, generalno... Nisam ja njoj... Ne, u redu, nego... Ona je meni, nisam ja njoj. Šta sam joj rekao za majku? Ne, nego sad ti koji bi onda bi uz majčinu suknju to rekao, samo ti si generalno pričao, znam. Mislim na muškarce, ne mislim ja na devojčice i žene. Da te neko ne shvati pogrešno, znaš. Muškarci su ti njeni koji su meni prijatelji, ne znam šta sve ono, one, ja kažem svakog od njih, sutra kad bi bilo, ne daj Bože, pa ti njeni fanovi, ne znam neko. Sutra kad bi bilo, ne daj Bože, da treba da se zemlja brani, svi bi ostali kući da drže mamu za suknju. Ili bi se pravili ludi ili bolesni ili tako već izbjegavali da odu tamo. Ja sam bio, moj brat je bio. I bit ćemo opet. Tako da što se mene tiče. Nadam se da neće biti potrebe da ti kažem to, Palko. Ako bude, kažem, ne daj Bože. Ali ti si tu onako poprilično kao gospodin se postavio i onako sve na šalu i tako dalje. Međutim, nešto te je tu čačnulo, verovatno je to otišlo predaleko, pa si objavio jednu fotografiju na svom Instagram profilu. Pa znate šta, imam i ja svoju podršku. Naravno, meni su počeli da se javljaju i moje kolege lovci, onda ljudi koji su iz Lovačkog saveza Srbije, koji su jako bitni, koji su funkcioneri u Lovačkom savezu Srbije, da me zaštite jednostavno. I sad ja sam odustao toga da se sudim i da to me ne interesuje. Mada sam rekao, ako se nastavi to, pošto nisam sam ja jedini, i Vuka Kostića je isto tako bio napadnut i ne znam još da li je neki glumac. Pa ja, ako se to nastavi, da ćemo mi jednostavno biti prinuđeni da se bavimo i tim glupim stvarima na sudu, ali šta ja mogu? Javljali su se kolege lovci, pa su slali ono smislo kao šta, kao ti ne možda loviš, a Vranješ možda lovi. Ja ni ne znam Vranješa, gospodina, mislim nikako život nisam sreo. Ja sam samo sliku postavio, ali sam rekao da će obrisati i obrisao sam je. Druga stvar. Ima i tu razlika među nama lovcima. Ja nisam trofejni lovac, meni ne treba u kući rogova ili jelena, niti me to interesuje u životu. Imam svoje pobude, svoje želje, svoj način života. Ne diram nikog, ali ne dam nikome da me dira. Što bi rekli, tuđe neću, svoje ne dam. I to je... I to je tačka. Samo bih se vratila na jedan segment kada si govorio kako žive luksuzno, kako drugačije majke su rađale na selima i taj deo pre 5 minuta si otprilike govorio. Sada će neko reći pa da, ali tvoja ćerka vrlo živi luksuzno. Čitamo po portalima kakve automobile vozi, gledamo snimke kako vrlo luksuzno živi. Jel to isključuje da ona posećuje svoju dedovinu i da možda tamo nešto radi? Šta ćeš mi reći na tu temu? Reću ti da moja čerka živi luksuzno u posljednjih, recimo, 5 godina, a ima 25. Znači, do 20. godine nije živjela luksuzno. Rođena je isto tamo, odrasla je u tom Nikšiću prvih 2-3 godine, dok smo ja i Vesna radili, pa onda na Zlataru u jednom jako siromašnom gradu, bez obzira što je prirodno, ima sve kapacitete da bude najskuplji grad u Srbiji, ali dobro, to je već nije do nas. Mislim, mora neko i da smisli kako će to da toga dođe. Tako da je imala ona prilično jedan dobar period u samom odrastanju, školovanju, svega, do posle fakulteta. Pa, nek svako u životu prođe 20 godina kroz bedu i neka poslije živi u blagostanju. To je moja želja svima. Tako je. Ili bez bede uopšte, nego da bude u blagostanju sve vreme. Ako vi smatrate za luksuz zato što neko vozi auto od 100.000 evra, za mene to lično nije luksuz. Ma nemoj, molim te, nego šta je? Pa zašto je za mene luksuz? Šta je? Pa ovo danas kad dođem u Inđiju, tamo i sačekavam mojih 20 drugara i mi topimo čvarke, ložimo smederevac, pravimo sebi hranu, pijemo rakiju, pa to je za mene luksuz. Pa i za mene je to luksuz, ali ovo materijalno, mislim, znaš, ja ne mogu sebi opriuštim. Mene možeš da date sad džabe kartu u najluksuznije letovalište ili zimovanje gde vi svi želite da idete i da mi platite, još ja neću otići jer to mene ne zanima. O tome se priča. Znači, ja svoj luksus doživljavam na svoj način. I kapa dole za to. Meni je luksus kad imam 10 svojih prijatelja. Ali kakvih prijatelja? E, to je za mene luksus.
A te materijalne stvari uopšte ne interesuje. Ja da sam takav bio, ja bi danas imao, što kaže moj tata, soliter u Beogradu. Ali pošto nisam, ja živim na svoj način. I to je najbolje. I to zaista, ja volim, ja tebe obožavam zato što upravo promovišeš te prave životne vrednosti, da nije sve u materijalom tih 10 drugara. Što se nisu uhvatili letos kad sam izbacio nestanak na sliku sa vilama kad vučem sen? Što se za to nisu uhvatili? Pa ne znam. Pa nije. Pa dobro, ali nisi nikog dirao. Ajde sad. A sad sam dirao? Pa ubija životinje. A gde je ta životinja na mojoj slici gde sam ja sen nestanak? Pa puška je tu. Pa šta ako je puška tu? Puška je da se nosi sa sobom kad se ide u šumu. Dobro. Šta ako te napade neka životinja, šta će ti da radiš? Da se kolješ, da se vrneš? Pa ne znam šta ćeš da radiš, ja ne idem u takve šume gde ti ideš. Naravno, kad je oči u oči onda ili ona ili ti, nema tu šta. Dobro, dobro, razjasnili smo ovo i ti si ipak tu nekako i držiš se svojih nekakvih načela i kao što si sam ovaj razgovor počeo, ne želiš da propustiš jedan dan u životu i sve ostalo, traćenje vremena, posebno u sudovima i sve ostalo. I veruj mi što je najgore, ja sam danas posle godinu dana došao na televiziju, recimo, i sad pričam o stvarima koje me uopšte ne interesuje. To je najgore, mislim. Kad ja kao pevač dođem i moram da objašnjam ljudima nešto što... Niti sam ja izmislio, em naslov od praistorijskog čoveka, em zakonom regulisano u celom svetu i sad ja dođem, ja sam jedan ovolitski nebitan lik u svemu tome da ja o tome pričam, ovolitski. Ali sam uvek tu da nekom smeta mi da na mene može da izvineš. Dobro, ako mi baš toliko zadovoljstvo i sreća da pljujete, rokajte i do sada ste to radili. Ja sam tu. Šta se dešava kada je muzika u pitanju, ajde, to da pitam, je li Nova godina dogovorena? E pa pazi, Novu godinu sam 3 puta pogađao i 3 puta odgađao. Za sada, šta će biti do kraja, ne znam. Ali takve su bile okolnosti, tako da... Možda ti je ovo loš marketing? Ko je ovo? Ne, to je bilo pre toga. Šalim se. Ne, za mene ne dozvoljam da neko kaže da je ovo što se ja bavim lovom loše. Može svako da izradi svoje mišljenje. To je njegov izbor. Ali da li ću se ja složiti ili neću sa time, to je moj izbor. Ja se ne slažem, a vi koji mislite drugačije, izvolite, pa bavite se i pričajte i radite na drugačiji način. 3 puta dogovorena, 3 puta otkazana. Dobro, vidjet ćemo onda šta će biti, imamo još vremena za novu godinu. Što se tiče nekih pesama, šta se dešava? Izvini, sada te pitaj, si gledala kad je radio emisiju Memedović sa onim dedom što ima skoro 90 godina što čuva ovce na Staroj planini i nosi pušku rusku koja je stara 100 godina. E, nisam gledala to. Pa treba da pogledaš. Zašto on nosi pušku sa sobom? Pa zato što dođe vuk i pokolje mu 20 ovaca i čovjek može se obesiti poslije. Da, jasno. A poslije će doći svi da mu plate zato što se mu poklali. Neće. Jeste. Molim se. Mante se tog što ne znate. Šta ćemo dalje, šta se reći? Pesme. Pesme moje, pesme moje. Ni za šta mene krivite. Ostanite s drugovima. I za mene živite. Da ti kažem nešto, sljedeći put kad budeš došao, da dođe neki muzičar sa tobom i da mi uživamo. Šta, nećeš da pevaš uživo? Ne, ne, neki muzičar, možda i samo moj muzičar. Pa dobro, mislim, to ti dogovoriš, ne znam ti ja to. Ne znam ti ja muzičar. Dobro, šta se dešava po pitanju muzike? I vidimo sve na tvom Instagram profilu, koliko je to relevantno uopšte, na koji način živiš, šta je ono što tebe ispunjava. A muzika? Pa muzika je moj posao. Da. Koji volim i koji radim. I od koga živim. Ceo svoj život. Nikad ništa drugo nisam ni probao da radim, niti me ne interesuje. Radim normalno, ništa preterano, taman koliko mi treba da živim, meni više ne treba. Ja imam 46 godina, nešto nisam u fazonu, da svaki dan ne izlazim iz auta, da dođem izlazim, da nisam se naspavao, da trčim na sljedeću tezgu, da pevam, iako mi je grlo umorno, da bi ovo uzeo neke pare, to me ne zanima. Ovaj život imam, drugi neće biti, tako da u ovom životu radit ću i uživat ću i napravio se jednu ravnotežu. Hvala Bogu, imam i sa kim. Prijatelji su ti najbitniji u životu, ako ih nemaš,
one prave, onda ti neće pomoći ni da imaš 3 miliona. Makar moje viđenje. A čuj to, Palko, da bi imao prijatelje, moraš i da budeš prijatelj. Pa moraš da budeš čovek. Da, da. Da bi imao, moraš, mora tu negdje, jer ne može... Mene ne interese, kažem, taj, recimo, evo, ja sam pevač. Ja cijel život pevam, ali ja kafanu ne podnosim. Recimo da su svi ko ja, pa svi bi zatvorili kafane. Ne bi imali gosti. Što ne podnosiš kafanu? Ne volim, da to mene... Ja mogu da... Ja ću u restoran danas da dođem, da sednem, da pojedem nešto, da porazgovaram sa čovekom i da idem kući. Da idem, da se bavim drugim poslovima. Ali da ja sada noću izlazim da 24 sata iz kafane u kafanu, da pijem, da to mene uopšte ne interesuje. Jednostavno to ne volim, nikad to nisam volio. Nikad sam bio mlad, ni sada. A kaži mi, kada si ušao u taj svet estrade i svega ostalog, mi znamo odlično da si ti ne samo po vokalu bio drugačiji, već i po nekim svojim uverenjima koje i sada praktikuješ i vrlo nesebično deliš i svaka čast na tome, zato što svi nekako kad se upale kamere, promene se, imaju drugu priču, ne baš svi, ali dosta njih. Je li te razočarao taj svet estrade, taj svet pevača, pevačica u odnosu na ono možda što si očekivao pre XY godina kada si počinjao? To je sve isto kao... I si drugačije zamišljao u tom smislu? Ne, jednostavno isto kao i onih prvih 15 godina dok nisam došao na televiziju, baveći se ovim poslom van javnosti, isto je kad sam došao i bavim se ovim poslom u javnosti. Znači, bukvalno identično je sve. Ali ti ljudi koji su na estradi? I ljudi, i kao kolege, i pevači, i kao publika, sve je to isto, samo što je ovo sada javno, naočigled svima, a ono nije javno. Ja i tada kad sam bio, ja svoj posao volim, odradim svoj posao i idem svojim putem, kafanu kažem, nikad nisam, jednostavno ne uživam u tome. Radije ću da sedim, doložim Smederevac da pečem čvarke, ne da budem bilo kojoj kafani, to mi pričinja mnogo veću strast i ljubav, ispunja me. Kad sretnem, recimo, te meštane gde ja idem, a sad neću da ljude izlažem javnosti, a to što i oni ljubovno čuvaju svoje selo i meštane koji rade od jutra do mraka svoje poslove, kao i moji na selu, i onda kad je nedelja, kad izlazim u lovu, izađem. Pa ja više volim kad vidim te ljudi. Jedan sat provesti sa takvim ljudima i razgovarati, meni više znači nego godinu dana provedenih u nekoj jurnjavi za ovim, u saobraćaju, u Beogradskom, u ne znam, nija... Ja drži na telefon, javi se, idi čekaj, daj, moraš vamo, zovi, kasi šta... Znači, to je... Kad sedem sa tim čovjekom, i kad on ima, recimo, 70 godina i kad jednu rečenicu ti kaže, kao čovjek koji je ceo svoj život imao provao tu na selu, pa to je dragocenije nego sve ovo što god odavljaš, što ti, recimo, nešto vidiš, čuješ i hoćeš nešto i naučiš. Ne možeš. Da, znaš i sam kako to izgleda, posebno u poslu tvom. Kada uđeš u čitavu tu priču, popularnost, lova, nastupi, jel smatraš da si se takav kakav si čovek, evo sve to čujemo i slušamo godinama unazad, jesi se dobro snašao na estradi? Pa ja jesam, ja imam svoju publiku koja me voli, imam par nekih hitova koji mi donose posao, donosi mi posao i to što... Eto, što ja ljudski odradim taj posao kad dođem na posao. Imam vrhunski orkestar koji stvarno svira naše pevače, ako treba za neku veću zabavu. Tu sam zaokružio ovako jedan tim ljudi gde mi funkcionišemo onako kako mi želimo da radimo. Mimo toga, ja bih mogao da radim mnogo više, ali ja bih onda, ali to ne bi bilo onako kako ja želim i onda bih ja zarobio samog sebe. Onda bih zbog tih prokletih para išao da radim ono što mi se ne dopada, ono što ne želim. Onda bih došao kući nikakav, a šta mi to treba u životu? Ja hoću lepo da radim, hoću da uživam. Tako da, moj izbor je takav.
Tvoj izbor u jednom trenutku, čak si i Popoviću rekao da će se povući sa scene, je li to istina? Pa jeste, to je bila, ali to nije bila za Popovića i nije bila za mene. Ne zbog Popovića, nego njemu si rekao, navodim njega kao direktora. Pa ja sam rekao zato što tada nisam mogao da objasnim menadžerima ili menadžeru koji je meni vodio posao, jer sam ja imao ugovor, da on ne zna da radi svoj posao i da ako ne zna, treba da čuti, da pita mene. I ako je po službenoj dužnosti određen da mi bude menadžer, ja mu kažem, ti to ne znaš da radiš. Ja 15 godina pevam, vozim, pogađam posao, znači u ovom poslu znam bolje od tebe, niko ti ništa ne brani, sedi, vozi kombi i ništa, ja ću da odgovarati, si okej. Međutim, on se našao uvređen što ja to njemu pričam, jer on je zaboga, on je menadžer Granda. Ne možeš ti njemu tako da se obratiš. Pa se žalio Žiki, pa Žika zvao mene na telefon, pa se svađao sa mnom, pa na kraju ja rekao Žiki, znaš me, znam te, takav sam, ako sam rekao, stojim iza toga, ne zna da radi posao, ne zna da radi posao. Onda je Popović zvao po nalogu Žike, pa se i sa mnom on isto krenuo da se svađa, krenuo direktore, ja procenio da ću da odsedim svoj ugovor sada, ovo što je ostalo, da ne pevam, ja ću da ga odsedim. Ali ja stojim iza toga, čovjek ne zna da radi svoj posao. I on kvari prvo mojoj karijeri, drugo ne doprinosi ni vama kao firmi, kao takav. Je li tako? Jer ja kao pevač u najvećoj popularnosti tada sam pobedio, bio drugi na Zvezdama Granda, pobedio na Farmi i pobedio na Grand Festivalu. Znači, ne može biti bolje za jednog pevača tu u top popularnosti. Jasno, da. Ako ti ne znaš da iskoristi taj trenutak, pa onda ne znaš šta ti znaš. A šta nije znao da radi? Pa nije znao ništa. On je tada pogađao neke posle, recimo, ja pošaljem je negdje neprovereno, on ošte ne pita, niti proverava šta je to, nego samo li ga zove neko i pita, ja hoću to Topalka, kaže, može, može. Mi dođemo tamo, ono, veze, ni sa čim nema, što je taj čovjek njemu rekao. Sećam se jednom kad sam otišao do Bazela, sad nisam siguran da li je bio Bazel ili Pariz, kad sam namjestio, ovako došao, ušao u salu sa kombijem, sa svim odličarima, pogledao levo i desno i samo rekao, momci, pakujemo se, idemo nazad. Znači, do ti, da ja, recimo sad imamo troške neke dodatne, tad kad sam ja mogao da uzem novac od reklame za neke jake firme, ono, jer naravno to sve prati to. Isto sam imao ponudu od jedne firme, isto nisam naišao na razumevanje. Ja sam onda rekao Popović, ok, to su. I on kaže mene, poslije jedno šest mjeseci nisam da radim, onda je... su oni rekli, ajde, stvarno je šteta, ti ne radiš, imamo ugovor, to sve, ajde, kako ćemo, ajde ti pogađaj poslove, imamo ugovor prema kome delimo novac, niko ne se pogađate ništa dok ne pita tebe, ili tako dogovoreno, dogovoreno, evo ruka, i onda sam ja preuzeo da radim to dalje. Eto, šta ja mogu, morao sam da se izborim za svaki delić svog života, a šta ja da radim, tako me Bog rodio i takav mi put i šta ja to mogu. Možda je bolje da sam mnogo glup i da samo klimam glavom i da idem onako kotele po svetu, ali nisam... Šta da radim? Kako ti vidiš svoj život za nekih 10 godina? Kad sve ovo čujemo, razumemo, muzika je tu kao izvor prihoda, življenja i svega ostalog, ali kako ti uopšte vidiš sebe i zamišljaš? Ja ne gledam u budućnost uopšte. To ne može niko da zna. Ako neko zna... To je neki kao cilj. Ne postoji... Ušte, znači, ajde, ako neko zna, ajde sad neka dođe ovdje pored mene, neka sedne pa da pričamo. Neka on postavi sebi cilj u, eto, određenom vremenu. A znaš to, Palko, da to rade ljudi, ajde. I jel mu to tako bude sve? Pa, otkud ja znam? Ja mislim da ne bude. Da ti kažem nešto, to Palko, meni ne bude. Pa, ja ti lepo kažem. Znači, ja živim za sada. A Bože zdravlje... Kaže se tako kod nas u selu. Dobro. Bože zdravlje, pa polako. Šta je sreća? Za mene je sreća kad čovjek uživa u svakom svom trenutku. Sada. Da li to bilo da kuva ručak, da li da kosi livadu, da li da ide u lov, da li da peva, da li da radi bilo šta. Znači, ako uspeš da sebi napraviš da uživaš u svakom trenutku, sada. To je sreće. I si od uvek znao da je to, jer su to neka uverenja od malena. Znaš kako, šta, takvi smo ljudi, pa onda sigurno da si u nekom trenutku karijere i kad te popularnosti, traženosti, malo se možda i umislio. Ja. Si postao uobražen.
Pa ja ne znam šta to znači. Pa uobražen. Biti uobražen. A ja ako imam neki svoj stav i štitim to što sam rekao i uradio, stojim iza svog stava, to nije uobraženost. Ne, mislim to. Ne, mislim na to, nego onako kao... Jesu me mediji predstavili kao nekog obraženog lika koji svoje kolege, kao sjećam se kad sam još bio u takmičenju. Ali to svi ljudi prepoznaju. Tamo gde se krećem, gde pevam, gde idem u prodavnicu, gde živim svoj život, to jednostavno ne možeš ti ljudima to nametnuti. Mogu oni da pišu šta god hoće, ali jednostavno ljudi to vide. Šta sam propustio da kažem, a hteo sam, nego sam... Pa to za kolege i to kako si okarakterisan malo i da si uobražen i onako da si... Da, ja sam možda obražen. Možda grublji čovek. Ja sam obražen, pevam 30 godina i za ti 30 godina nikada u životu nisam uzao bakšiš tamo gdje sam pevao. Sve svoje pare koje su mi ljudi dali da sam pevao, ja sam dao muzičarima koji su ostali za mene. Ja sam obražen. Eto, to toliko. Neka bi ti ostali potvrda su isto uradili, ja im čestitam. Čula sam strašne priče baš na tu temu, da su čak i neki, neću im pominjati imena, pa stave salvetu, pa da ne vidi, da ne vidi muzičari koji su tu, a oni su gosti kao tog lokala i svega. Pa ne znam, mene to ne zanima. Ja kad tako uradim, ja budem srećen. Baš i Bosanac pričao o tome kod Žike. Šta bi ti radio u trenutku da vidiš stvarno, da ti recimo imaš pogođenu tezgu i dođe neki... Ja sam pevač i to je drugo. Šta bih uradio da sam ja muzičar koji mu svira? Pa ja bih mu isključio mikrofon i rekao, maj sad lepo, bez mikrofona i bez nas izađeš i pevaš i izmeš par. Tako bih mu rekao. Da. Jeste neka on najveća zvezda na svijetu. Ako si najveća zvezda, pa dovedi svoj orkestar, pa nek ti svira, nek ti isprati i plati lepo ljude, kao što ja radim. Ljudi neće da izvede iz džepa 100 evra da plate klavijaturiste, nego i zato dođe da se grebu tamo o nekoga ko već svira. A ja mogu da platim i 7 ljudi da dođu i ozvučenje i sve ja mogu da platim, što bi njima ostalo u džepu. Ja sam obražen. Ja sam obražen koji kad god dođe pred mesaru i ako vidim bilo koga da je manje dete ili da je stariji, ja se izmaknem, prođem i ako žurim, jedva hoću da zakasim, ja ga pustim da kupi pre mene. A to svi ljudi znaju. Ja sve što kažem, to može se proveri. Znači, nema potrebe. Ničega se plaši. Da, da. Nema laži, nema prevara, jednostavno to Palko. To si ti definitivno. I da znaju isto da sam takav, da me ne mogu me oni ništa, ni u čemu poremeti. Ja sam to što jesam i završeno. To je tako sam se rodio, takav ću da umrem i to je to. Dobar sam do korice, samo nemojte dirati, sve okej. Hvala ti najljepše na ovom sjajnom razgovoru. Uživala sam kao i uvek. A sad hoćeš da ideš sa mnom do Srema malo, samo da vidiš kako to lepo izgleda. Šta? Pa to kad sad pravimo te čvarke, pa malo rakica, smederevac, neka hrana lepa, domaša. Rakica, rekao si? Ne sam, imamo mi i vina. Može rakica, nemoj vino, molim te. Ali ja ne volim nešto baš vino da pijem puno, sem uveče kad hoću da spavim. Mene glava boli, ali dobra rakija je uvek dobro došla. Može, čekaj. Hvala ti najlepše. Boga mi, ako te stranci tamo vide kako si lepa, visoka, ono, oho, bit će to da ostani ti mlada s nama, pusti televiziju. Pusti televiziju. Je, slušamo sada. Slušamo tvoju pesmu. Hvala ti najlepše, Topalko, živala sam.